Pomaže Bog, dragi gledaoci. Danas smo u blizini Kragujevca, u manastiru posvećenom Svetom Georgiju. Ovaj manastir danas slavi slavu, slavi svetog velikomučenika Fanurija. Idemo prvo na liturgiju, a posle ćemo da pričamo sa igumanijom i vladikom. Dobrodošli u manastir Lipar. Čovjek bez Duha Svetoga, on uvek strahuje da ga neće neko poniziti. Ali čoveka može ponižavati ceo svet. Ali nikoga ne može poniziti kao što on sam sebe može da ponizi, koliko sam sebe može, da tako kažem, da strpa u provaliju. Čovek ispunjen verom i Duhom Svetim je upravo bez tih briga. Njega Duh vodi i rukovodi. Njemu Duh kaže, čini to, radi to, a da bi mi to uradili što nas uči Duh Sveti, treba da slušamo. Šta nas uči Duh Sveti? Drugim rečima, šta nas uči crkva? Šta nas uči Evanđelje? Šta nas i čemu nas uče Sveti Oci? A neko će opet reći, pa ne čujem, ja ne mogu da čujem Duha Božijega, da mi to govori čini ovo. Pa zato što si zagušio o svoje govnosti, što ti je oslabila vera, što ti je oslabilo smirenje, što ti je oslabila poslušnost i onda slušaš sebe, a ne Duha Božijega. Dakle, braćo i sestre, da bi u nama bio, kako bih rekao, Duh Boži, mi moramo sebe, upotrebit ću tu reč, prinuđavati. Mi moramo sebe prinuđavati u svim hrišćanskim vrlinama da bi upravo zadobili Duha Božijega. Tako se već od ranog detinjstva, na primjer, dete usmerava na jedan podvig. Izvođenja osnovnih radnji, na primjer, poput hodanja. Iako ne prinudimo to dete, ili dete ne prinudi, neće nikako hodati. Tako i u životu. Treba prinudimo sebe u kasnijem vremenu da učimo, da naučimo nešto. Da steknemo nešto, ali da steknemo ono što je nam najpotrebnije, a najpotrebnije čoveku da se spase. I tako dalje, braćo i sestre. Međutim, pomenuto prinuđavanje volje je najvažnije na polju izbora između dobra i zla. Da izabere čovjek. Dobro ili zlo, to je njegovo. To je njegova sloboda. To mu je Bog dao, to nam je Bog dao. Ali šta je sloboda u stvari, braćo i sestre? Da prinudim sebe da ne učinim što nije dobro. Mati, kako ste zadovoljni sa slavom i proslavom Svetog Fanurija? Pa, bilo je jako lepo, ali uglavnom sestre su uvijek umorne kad se dešava ovako nešto kao što je organizacija slave. Mi, doduše, samo dva puta godišnje slavimo Svetog Georgija za Đurđevdan i sad Svetog Fanurija 9. septembra, pa mi i toliko i nismo opterećeni u toku godine, ali uglavnom se mnogo
mnogo više posla ima nego u običajnim danima. Takav je utisak, glavni generalni utisak je da budemo previše umorni od toga, ali naravno i radosni zato što se veći broj ljudi tu pojavi. Eto, da budemo srećni što možemo da ugostimo naše drage prijatelje, sve one koje vole Svetog Fanurija, sad trenutno Svetog velikog mučenika Fanurija, koji kod nas, na primjer, u Srbiji nije toliko poznat, da, kao što je u Grčkoj. Svetitelj koji je inače grčki svetitelj, potekao je, to jest car Odosa je, i tek u 16. veku su njemu otkrili ikonu njegovo stradanje, da je zabeleženo njegovo stradanje. On je naravno se proslavio svojim stradanjem za Hrista, preživao je 12 stradanja za Hrista, i kad su ga, pre nego što su ga posekli mačem, posljednje to stradanje, on je rekao: ko se bude molio za majku moju, koja je po njegovim rečima bila grešnica, onda će se on, ako stekne blagodat pred Bogom, potruditi i izaći u susret da ispuni molitve oni koji se budu njemu obraćali za pomoć. Tako da se mi uvek obraćamo prvo Bogu da oprosti grehe majke Svetog Fanurija, pa onda se molimo Svetom Fanuriju da pomogne. On se na ikoni slika tako kao što je mučenik, pa drži krst u ruci, ali na vrhu tog krsta ima sveća ili plamen kojim on u stvari osvetljava put ili pronalazi stvari, tako da se, da kažem, više je poznat kao brzo pronalazač nekih zagubljenih stvari, puno pomaže onima koji nešto izgube, da li od najobičnijih stvari do onih kojima je neka potrebna, neka pomoć kad se nešto traži drugo, neko rešenje nekog problema. E, tu mu se ja, recimo, najviše obraćam kad imam neke probleme, da mi on pomogne da, da ih, pre svega, da vidim rešenje nekog problema. I pošto, da kažem, ga puno puta je on nama pomogao, mi smo rešili, tako da samo se, nismo to nešto posebno rešavali, seli po donovu odluku, nego nekako je to krenulo kroz jedno obično malo proslavljanje, pa je sad došlo do toga da već je dugi niz godina, da vladika dolazi i da je to kao neka naša mala slava ovog hrama, koji je inače posvećen Svetom velikom učeniku Georgiju. Znači, naš hram je posvećen Svetom velikom učeniku Georgiju, naš manastir, i on datira iz 16. veka. Po predanju. Mi nemamo neke podatke tačne, da je to tačno bilo u 16. veku, ali znamo po predanju da je ovde bio ženski manastir i da je vrlo brzo opustošen, opljačkan. Od tada se, nažalost, od 16. veka do početka 21. veka, znači 2003. godine, nije obnavljao manastirski život. Ali je sve vreme ovde postojala crkva u kojoj se nalazio grob monaha Sinaita, i koga je narod, okolni narod, jako poštovao. I oni su u stvari oni koji su čuvali sećanje na tu crkvu. Ta crkva nije zapustila nikada. Iako je bilo trošeno materijala, ona je ovde postojala od tog perioda. Ono što postoji prvi neki zvanični neki podatak je iz 1895. godine, kada je u šematizmu Srpske pravoslavne crkve mitropolit zapisao da Mihajlo Jovanović zapisao da se na mestu ovde, na brdu Liparu, nalazi crkva posvećena Svetom Georgiju. A onda 1936. godine sveštenik jedan, koji je posle stradao mučenički isto, on je se potrudio da okupi narod i da obnove ovu crkvu, to jest da je ozidaju, pošto ona je bila, da kažemo, nekog drveta, da je ozidaju, i 1936. godine bilo je osvećenje crkve. Crkvu je osvetio svešteno mučenik Potonji, Gornje Karlovački Sava Trlajić, i tako je ova crkva, da kažem, dobila neki novi oblik i, da kažem, ostalo malo duže da čeka nas koji smo posle došli. Prvo, ne nas, nego 2003. godine je došao prvo ovde iguman jednog manastira, muškog manastira iz Duljeva, otac Sava, arhimandrit. On je došao ovde i na ovo mesto poželeo, baš kada je bila samo ova crkvica, da sagradi, da pita vladiku za blagoslov, da opet ova crkva pređe iz statusa parohijalne crkve u manastir. Tako da je on 2003. godine
uz blagoslov, naravno, vladike. Vladika je blagoslovio to, uz blagoslov vladike, on je, eto, uspostavio ponovo monaški život. Zahvaljujući njemu su tu i dozidani ikonak, koji, naravno, ktitor gospodin Miroslav Brković, on je donirao novac za konak, da se konak izgradi, pa i tu i ostale okolne zgrade. Otac Sava je bio, da kažem, čovjek koga su mnogi ljudi poštovali i hteli su da mu pomognu i on je na neki način pripremio teren da posle toga dođe sestrinstvo. Sestrinstvo je 2013. godine se ovde muški manastir preimenovan u ženski manastir i sada ovde žive monahinje. Svako sestrinstvo, svako bratstvo, monaška zajednica se trudi da sami sebi obezbede sredstva za život. Naravno, i tu su priložnici, ali uglavnom se bavimo nekim rukodeljem. Eto, kod nas je zastupljeno najviše vez, mašinski vez, crkvenih stvari, crkvenih odežadi, pa čak i nekad, ako možemo da napravimo neki izlet u neke konfekcije, što nam je onako vrlo zanimljivo i kreativno. Pored toga, još naša sestra pravi malo i nekih melema. To je, recimo, sad već vidim svuda rasprostranjeno svim manastirima, pa imamo razne meleme koje imamo i prodaju tih melema. Tako da na neki način i to je neki deo da kažem, prihoda za naš život. To je zaista čudo. Mislim, kada bismo malo obratili pažnju, shvatili bismo da svaki dan svedočimo nekom čudu. Da. Pa jeste, da. To je, pa čudo je, mislim, život je sam život naš je čudo. I već kad ujutro se probudimo, mi bi trebalo da blagodarimo Boga što smo se probudili, ali malo nas to radi. I da se zahvalimo na svemu što imamo. Da se zahvalimo na svemu što imamo i što je danas vladika lepo imao besedu, vi ste to sigurno snimali, gde je on insistirao na tome da ljudi bi trebalo da budu zadovoljni. A to je i ono što nam je Bog rekao, u malome si bio mi veran, nad mnogim ćete postaviti. Znači, ne možemo sad mnogo nešto da razmišljamo šta je tamo iza ove kapije ili tamo iza moje porodice ili tamo u nekom drugim ljudima šta se dešava i da samo nam je pogled okrenut ka njima i da razmišljamo šta ti ljudi rade, šta oni sve imaju, nego bi trebalo prve svega da koristimo ono što je nama Bog dao. Da vidimo prvo to, da vidimo šta nam je dao. Da pogledamo ljude oko sebe. Nije nam je Bog dao tek tako. Znači, da ih pogledamo, da vidimo šta možemo da uradimo za te ljude. Pa kad tu u maloj sredini uradimo nešto, to malo će biti veliko, a onda će Bog dati još više. Ja bih ponovila još jednom, sledeći put kada se osjećate nezadovoljno, samo morate da osvestite razloge zbog kojih ste srećni, a ima ih mnogo. Što se tiče poslušanja, koliko vas je ovde kada ovo sve ovako izgleda perfektno? Porta? Pa ne, nas trenutno u manastiru ima 5 sestara. To je, da kažem, jedan manji broj. Nekad ima manastira gde ima i manji broj sestara, ali ima manastira gde ima mnogo veći broj sestara. I pravo da vam kažem, ja sam živala i u manastiru gde ima i više sestara, veći broj sestara, isti je posao, znači uvek ima, bez obzira da li je manji ili više sestara, nekako kad ima više sestara, onda i veći posao bude. Postižemo koliko možemo. Kad se to redovno, mislim, ženski manastiri su malo specifični po tome, zato što ipak ženska ruka, to svi kažu, a ja potvrđujem, da kažem ženska ruka, da ipak mi redovno to održavamo, tako da nema to mnogo, da kažem, nekog posla iznenadnog sad, da to mora jako dugo ili da bude naporno, nego kad se sve redovno radi. U kontinuitetu. U kontinuitetu, tako je. Ako kad se radi sve redovno, onda tu nema nikakvih problema da se održava. Naravno, imamo i pomoć kad nam zatreba nekog, mi pozovemo, ako, mada nekad nam je lakše da sami radimo. Kako biste poruku poslali našim gledaocima u ovim teškim vremenima? Moja je poruka da se narod vraća izvorima. Jer svaka reka, da je nema koliko velika, ako se odvoji od izvora, ona će da presahne. Tako i srpski narod, ako se odvoji od crkve, od svojih svetinja, on će da presahne.
on će da uvene i postane potok. I to onaj suvi potok. Zato treba narod da se vrati crkvi, da se vrati evanđelju, da se vrati onim evanđelskim idealima koje upravo čoveka čine čovekom. A to je na prvom mestu da primene na sebi bar onu jednu evanđelsku zapovest, što ne želiš sebi, nemoj činiti drugome. Ako to budemo primenjivali u sebi, onda će biti drugačiji život. Onda neće biti ni potrebe ni za ratovima, ni za svađama, ni za podelama, ni za tučama, jer svaki čovek želi da o njemu drugi kaže lepu reč. A to znači da moram ja prvo da zaslužim da bi drugi o meni govorio lepu reč. Znači, ja treba o njemu da kažem lepu reč, da bi on kazao o meni lepu reč. Ne možemo jedno da sejemo, a drugo da ženjemo. Ne možemo da govorimo o ljubavi, a da sejemo mržnju. Dakle, vratiti se korenima, vratiti se, naučiti šta je vera. Vera je nauka, i to velika nauka, ali ona se ne stiče toliko knjižno koliko se stiče životom. Jer mi, čovek, svaki čovek u stvari, verom useljava Boga u sebi. Kolika mu je vera, toliko je Bog u njemu. I svaki čovek vidi Boga onoliko koliko Boga osjeća. A naše je da mi stalno osjećamo Boga i da imamo tu svest da je Bog svuda prisutan, ali nam treba, da bi Bog bio u nama, nama je potrebno da očistimo svoje srce. Jer srce je najomiljeniji dom u kome Bog prebiva. I zato je rečeno, blago onima koji su čistog srca, oni će Boga videti. A u srcu čovekovom je i Bog i đavo. I ljubav i mržnja, i zlo i dobro. A šta će preovladati, to zavisi od onog čoveka. Dakle, vratiti se veri, vratiti se svojim korenima, vratiti se svojim precima. Jer srpski narod ima mukotrajnu, i dugotrajnu, ali i istrajnu istoriju. A srpsku crkvu i državu su osnivali svetitelji. To je ono što mi, čime možemo da se hvalimo i da budemo zahvalni Bogu, što iz roda našega ima toliko plejada svetitelja i ne smemo se samo pozivati na njih kad treba da se nadmudrimo, nego treba te svete pretke da poštujemo i da podražavamo njihov život.